U organizaciji Kulturnog centra opštine Lučani u Viči je održana 7. smotra narodnih običaja Mitrovdan u Viči. Pokrovitelj ove manifestacije opština Lučanije, takmičari su se nadmetali ko će najbolje da skuva pasulj i vruću rakiju. Na tradicionalnom vašaru u Viči takmičari su kuvali pasulj više sati, a kako su nam rekli, nema posebne tajne dobrog ukusa. Važno je samo da se pasulj brzo kuva. Dodaju luk, začin i naravno slaninu, koja je neizostavni sastojak, kao i kolenica. Samo da bude dobar pasulj, da bude pasulj koji se brzo kuva, odnosno 2 sata, ne bude. Pre par godina kad sam kuvao pasulj, pa su mi kolege donali pasulj 5 godina, pa sam kuvao 6 sati i nisam mogao da ga skuvam. Tako je to bilo. Ali prošle godine, mislim da je bio vikend kad je bio Mitrovdan ovde, onda je naša ekipa osvojila 3. mesto. Bilo je nekde oko 8-9 ekipa, ne znam tačno, slagaću vas, ali to je opet neki zavidan uspjeh. I da li očekujete da i ove godine osvojite? Očekujem, vidim da je malo ekipa, očekujem da ću dobiti neko mesto, odnosno ne ja, nego cela ekipa, zato što to radimo timski, ne radim ja to sam, radimo svi u pripremi, neko loži vatru, neko seče povrće i tako da. To radimo svi zajedno. Da li ste uloge u timu podeljene ili svi zajedno radite? Pa svi zajedno. Svi zajedno utrčavamo. Niko nije zadužen baš za nešto striktno. U principu svi radimo sve. Da li ste prvi put na ovoj manifestaciji ili ste da, bili? Da, jesmo. Ja jesam prvi put. On je ovde iz Čačka, iz Bajne Bašte. Ja sam iz Bajne Bašte. Iz Bajne Bašte. Da. I eto tako, isto zet. Da, zetovi. S obzirom da si ti kuvao pasulj, da li postoji tajna? Moram da kažem da smo učestvovali svi. Eto, tako da nisam sam, ali vidjet ćemo kako će na kraju ispasti. Nadamo se da će biti dobro. Tako, lepa je manifestacija, zadovoljni smo. Da li očekujete i da pobedite? Pa očekujemo da ćemo biti minimum 3. Ne, ja očekujem. Da, imaju 3 ekipe. Očekujemo Pekar, ima 3 ekipe. Očekujemo sigurno to 3. mesto. Pekar očeka sigurno. Za dobru kuvanu rakiju najvažnije je da se napravi dobra zaprška. Prvo se napravi zaprška, pa se sipa rakija i onda se naloži vatra i kuva se. I šta je najvažnije, da li postoji nešto? Najvažnije je dobra rakija, da bude jaka rakija i kad se pred kuvanje samo, treba da se preseče vodom. U znak poštovanja tradicije priređena je ulična izložba starih zanata i domaće radinosti. Udruženje postoji već nekih 4 godine, većinom nam se drugo udruženje uvećava, što na sreću našu. Mnoge nam fondacije pomažu, kao meni, na primjer, što su pomogle, zbog toga se i udružujemo da bi nam omogućili lakši rad. Meni su donirali vakumirku za vakumiranje mesa. Kako izgleda kad vi počnete da radite? Da li vi zaboravite nas? Zaboravim na sve, jer onda krenem u taj svet igračaka i onda im pusti mašti na volju. Kako dobijate inspiraciju? Da li je to neko vam traži možda posebno po poručbi? Imam mačku koja je spavala i onda sam gledala u nju i ovako sam je napravila. A kada je reč o ovim drugim, mi smo videli da vi imate izuzetno i lepe torbe. Da li možete da nam pokažete kako izgleda? To sam preko interneta našla i ima puno torbi koje sam radila, nisam donela. Ima dosta i torbi ranaca i svih mogući, sve. I bluze, i kupaći kostimi, sve. Pa ja sam sad od skoro počela da radim ručnu izradu nakita. To je ovo. I onda u to je spao i ovaj novogodišnji nakit. Malo ima i magnetića, a dekupar sam radila malo pre, ali već godinu dana sam na nakit i ove sad čarolije novogodišnje, bit će i venčića i svega. Udruženje postoji 12. godina. Bavi se izradom narodne nošnje. Zapravo mi se organizujemo da radimo veliki broj radionica. To je vez, zlatovez, pletenje, tkanje, izrada suvenirskog programa, keramike. Imamo veliki broj žena koji je uključen u našem udruženju i onda po planu i programu dogovorimo se šta treba da se radi. Cilj ove manifestacije je da se ukaže na značaj razvoja ruralnih područja, ali i da se promoviše Dragačevski sabor trubača. Novembar sa svojim lepim danima uveliko traje. Znate, to je prilika za dragačevske domaćine da završe poljoprivredne radove. A ovakav praznik, naravno, prilika za nas da malo predahnemo svi. A kako drugačije ako ne uz trubu, uz muziku, ove predivne zvuke.
Vidite, ono što smo stvarno želeli, a to je da ovoj maloj sredini u Viči probamo jednu veliku stvar. Mislim da će to proći, moramo jednostavno. Tako smo zamislili, tako će biti. Veliki događaj, svi pobjednici sabora u buduće na jednom mjestu. Možda ne ovdje, danas samo probamo. Hvala Viči, hvala Vičanima, hvala okolini. Svama svima oni koji su došli danas da nas podrže. Uz neizostavni slogan Sviraj trubo, svirala za dugo, za veselje i ni za šta drugo, Mitrovdan u Viči bio i prilika da se predstave pobjednički orkestri na ovogodišnjem Dragačevskom saboru trubača. Trubački orkestar Bojana Krstića, Elvisa Bajramovića, Marka Trnavca, kao i trubački orkestar Dragana Pavlovića iz Guče.